slavlje na Marakani, pored mene naravno gospodin Radomir Antić. Gospodine Antić, prvo čestitke na sjajnoj igri i pobedi. Da li ste ovo sanjali pre 14 meseci? Pa dobro, teško je sve ovo predvidjeti, ali sam prezadovoljan. Mislim, narod je da služi ovako i mislim da smo na pravi način zvaničili naš kvalitet, našu vezu i mislim da sam prezadovoljan. O utakmici sa Rumunima će biti još dosta govora, ali čini mi se da ste za ovih 14 meseci napravili zaista sjajan posao, na impresivan način našu reprezentaciju doveli do svetskog prvenstva. Sada vas gleda verovatno milioni Srba širom sveta i Evrope. Recite im šta vam je sada u ovom trenutku na srcu, izvolite. Pa iskoristili smo priliku, rekao sam im pre utakmice, da svetu pošaljemo najlepšu sliku o nama. Srbija je velika, volimo Srbiju. I Srbija nije samo se kvalifikovala za svetsko prvenstvo, Srbija će biti Srbija. Gospodin Antiću, znam da je prerano za neke planove za svetsko prvenstvo, ali da li ćete u sledećih 7 meseci napraviti reprezentaciju koja neće biti uspeh samo odlazak na svetsko prvenstvo, već da na tom svetskom prvenstvu odigra važnu ulogu? Pa ceo ovaj posao što smo do sad radili, gledali smo napred. Evo i danas ste videli, dosta mladih je došlo, iskoristili su šanse, zadovoljni smo, mi smo ti. Evo i kapitena Dejana Stankovića. Dene, izvoli. Samo za sekund, reci mi, šta ti u ovom trenutku srce duši? Ja sam najsrećniji čovjek u ovom trenutku. Hvala svima što su bili uz nas. Evo, misteru, prvo da čestitam što nas je ispravio, što nam je dao moć da igramo ovakav fudbal i da zasluženo odemo na svetsko prvenstvo. Hvala, Dino. Hvala, deco moja, hvala. Hvala s našim familijama što nas trpe. Ljubim vas puno, čao. Čao. Evo, čuli smo i Dejana Stankovića, gospodin Antiću, samo na...